Hej dragi moji ljudi, kako ste? Krenuli smo ove nedelje sa serijalom o tome kako da ojačamo, da postavimo sebe na noge i u prethodnom videu sam pričao o neprijateljima koje treba da prevaziđemo da bismo najzad došli do sebe samih i to su znači sredina, roditelji i mi sami. I u tom kontekstu nastavljamo dalje i ovde želim da pričamo o egu, to znači o nama samima i onda se postavlja logično pitanje zašto ego uopšte postoji. Ego nas drži u iluzijama da bi nas zaštitio od stvarnosti. Znači, u toku odrastanja i tripujemo se da smo neko i nešto, naduvavamo, taj ego naduvava priču i u jednom momentu kad shvatiš tu realnost, ti u stvari treba da budeš sposoban da pogledaš, da kažemo, realnosti u oči, a ona je nepodnošljiva za slabiće. Što je čovjek slabiji, ego je jači i obrnuto, znači kako jačaš, ego slabi. I sad ovo što znaš kao zreo čovjek, kako svet funkcioniše i ostale stvari koje si spoznao usput, zamisli da si znao ranije kad si bio mlađi, kad si verovao u bajke i u razne iluzije, na neki način nego te štiti od realnosti. Sad, priča je potpuno obrnuta. Ono u što veruje ego, to ne postoji, a ono u što verujemo realno, ali nam izgleda kao bajka, a to znači ta naša autentičnost i kako mi možemo da postignemo to i to je sve realno. Znači, priča je potpuno obrnuta. I kao što sam u nekom prethodnom videu pričao kako su ranije ljudi veoma brzo kroz inicijacije razbijali taj naš ego da bi muškarac što pre došao do zrelosti, znači da ne živi u nekim iluzijama ega, nego veoma brzo da stekne tu snagu, jačinu, stabilnost da bi mogao da živi jedan realan život. Tako je znači dobro da se što pre taj ego osvesti i da se postavi na mesto gde bi trebalo da bude u toj našoj unutrašnjoj strukturi ličnosti. Zato sam izmislio egometar. I možemo ovako to da postavimo, znači ego, kada meriš ko si, koliko imaš ego u sebi, znači možeš ovako da postavljaš stvari. Ego je amater, duša je profesionalac, znači na osnovu toga možeš da vidiš gde si, onim čime se baviš, ako je to na amaterskom nivou, a ti imaš visoko mišljenje o sebi, na primjer, to je ego. Profesionalac, on dela iz duše, nema nikakvo mišljenje o sebi, visoko, nisko, jer mišljenje mu uopšte nije ni potrebno, jer šta? Mišljenje je instrument ega. To sam više puta rekao. Zatim, sledeći moment gde možeš da izmeriš svoj ego, ego te oslabljuje, duša te osnažuje. Tamo gde biraš nešto i osjećaš se oslabljeno, to je ego. Znači, to treba da izbegavaš. Ne treba ti da budeš slab u životu, već trebaš da jačaš. Sledeći moment. Ego je vampir. Ego usisava energiju, nema svoju i onda on želi da se kači na druge ljude, na svog twin flame-a, na određene situacije, zona komfora, poznato. To su sve kačenja gde ego usisava tu energiju i želi da nekako preživi. A duša je konektovana sa Bogom direktno i ona ima svoju energiju, samo treba da se osvesti, da se oslobodi ta energija. Zatim sledeći moment, perfekcionizam ubija potencijal, to je opet ego. Ne treba da budeš perfekcionista, ali treba da budeš savršen. U smislu, kao što je rekao Gospod Isus, budite savršeni kao što je savršen naš Otac na nebesima, a to je sve u smislu svesti. Znači, što se više osvešćuješ, budiš, to si savršeniji, ali nisi perfekcionista, to je ego. Zatim imamo onaj moment gde ego je stara zmija, to ste čuli taj izraz. To su te laži koje su nam servirane na početku, gde dobijemo to znanje navodno koje će nam
biti od koristi, međutim, zbog tog znanja doživljavamo pad i izbačeni smo iz raja, a to je sve simbolično, u stvari označava naš rađanje svesti i naravno ega. Ego je takođe performance, znači kad god glumatamo i nismo stvarno konektovani sa ljudima, sa drugima, a znači prvenstveno sa sobom nismo konektovani, mi igramo jedan performance, znači glumimo. To je takođe jedna indikacija da ste u egu, znači da ne živite realnog sebe iz duše. Zatim jedna gadna karakteristika ega je prevrtljivost. On je u stanju da u tom ushićenju odluči jedno, pa onda padaš, pa on govori drugo, pa opet se vraća na prvo i tako ne možeš da ga uhvatiš ni za glavu ni za rep. I onda tako misliš da ćeš manipulacijom stići negde, čak i tom manipulacijom sebe, najpre sebe izmanipulišeš i onda kreneš da tražiš neku prečicu, neku manipulaciju da dođeš do nečega, zatim ego odmah zna da iskrivi informaciju koju dobijete ili neku poruku, neku istinu. Ego će da to pusti kroz svoju prizmu i onda vi dobijete nešto drugo od onoga što jeste. To je takođe njegova jedna karakteristika. Anksioznost koja takođe se rađa iz ega kada smo u budućnosti, koja je kradljivac naših snova, naše budućnosti, i anksioznost je jedan umišljeni strah koji nema veze sa realnošću, znači to nije neka realna opasnost, nego je to umišljena i to je opet produkt ega, kao što je produkt ega vraćanje u prošlost gde nas ubija tuga i kajanje i zašto je ispalo tako, moglo je ovako. Sad, pošto ovaj video nosi naslov Hvalospev egu, a ovo je sve drugo nego hvalospev, želim da vam objasnim kako i zašto sad ovaj hvalospev egu. Pa vidite ovako, ako sve ovo što sam do sada rekao, mi, na primjer, jesmo u nekom periodu života, a želimo da budemo najbolja verzija sebe, kako sad da dođemo do te najbolje verzije sebe kad je ego sve ovo što sam rekao. Tu nastupa taj ključni moment gde taj ego, ovakav kakav sam ga opisao do sada, koji je najgori, on donosi odluku da krene na put, da postane najbolja verzija sebe. Znači, taj ego treba da donese tu odluku, pošto on dobije signale od višeg ja da postoji nešto bolje, možeš ti to, sve moguće, ali kako kad je on mali, sitan, nema tu snagu, i to je upravo njegova veličina, što, znači, ti u takvom stanju, jednom gde si oslabljen, nikakav, prevrtljiv, u strahu, anksiozan, tužan i jadan, trebaš da doneseš jednu odluku da kreneš ka sebi, jer duša sve vreme zna, to više ja, zna šta je istina, ti samo svoj ego treba da ubediš da je to istina i nekako da ga namamiš, da ga prevariš, ne znam šta da mu radiš, da on donese odluku da krene ka sebi, da se skloni s puta, jer ti želiš u isto vreme da ostaneš tu gde jesi i da dobiješ sve što želiš. To je naravno nekakva ego umotvorina, to nije moguće. Znači, da bi dobio ono što želiš, ti moraš da kreneš ka sebi, ka petoj dimenziji i dalje, a ego će da te koči, ali u isto vreme on mora da donese tu odluku da bi ti krenuo dalje. To je opet taj paradoks gde mora da se otpusti ta ego kontrola da bi se krenulo nepoznato, da bi se pokrenuo rast, jer sva čuda se dešavaju u nepoznatom, a ne u iskontrolisanom tom ego prostoru. I sad ako ovako postaviš stvari, vera u stvari nije problem. Verovanje je takođe odluka, znači ti odlučuješ da veruješ u nešto. Naprimjer, veruješ da je to moguće i veruješ da je to nemoguće. To je jedno i drugo je vera, je li tako? Tako da vera nije problem. Problem je
u šta veruješ. Ipak ego treba da odluči u šta će da veruje i da donese tu ključnu odluku da krene napred i zato ego koji to uradi, on treba da bude opevan. Dobije hvalospeve. Ja kad sam bio u toj poziciji da krenem, mislim da sam bio u najjadnijoj mogućoj poziciji, da sam bio najslabiji, da sam bio potpuno slomljen, bez igde ičega, da sam imao najveći ego u stvari, ali sam doneo odluku da krenem ka sebi i rezultat svega toga je sad ovo što vidite, rast, napredak, stizanje u 5. dimenziju, idemo dalje, tu je 6. osvešćivanje kolektivnih energija i dalje napredak i rast, jer ako se ne živi u 3. dimenziji, te gornje dimenzije ako nisu prisutne, onda je sve to domen fantazije, mašte, nekih naših želja, nečega o čemu mi sanjamo i maštamo. Međutim, ako želimo da živimo realno život i snova, kako se to radi? Pa tako što se živi svakodnevno. Prosto je. Svakodnevno živiš svoj život i snova, a to radiš tako što poveruješ u sve to, slušaš mene, ja ti kažem da je sve to moguće, da poslušaš taj unutrašnji glas tog višeg ja koji ti kaže da to što nosiš u sebi, to si ti, nema potrebe da ga kriješ, nema potrebe da u tom raskoraku onoga što stvarno jesi i onoga što živiš da stvaraš neurozu sebi samom i da takav neurotičan se vrtiš u krug, da ne možeš da se uhvatiš ni za glavu ni za rep, da ne znaš šta ćeš sa sobom, nego da je sve to veoma realno. I ako vam je, dragi moji, potrebna konkretna pomoć sada da to brzo skockate, postavite na svoje mesto i da zaživite u ovoj realnosti, pogledajte moju manuel metodu, link je u opisu videa, bit će mi zadovoljstvo da vam izađem u susret, da vam pomognem. Mnogi ljudi su presrećni, prezahvalni, ja sam presrećan zbog toga što sam tu. To je sve sinhronizovano, konektovani smo svi i sve će na kraju krajeva biti onako kako mi zamišljamo i želimo da to bude. Tako da, dragi moji, idemo!